Nikola, reci mi, zbog čega si u školi u košarki? Po meni je to stvarno zanimljiv sport, zato što i sa drugarima se zabavljam. I onako zanimljiva je košarka i to je moj omiljeni sport. Da li smatraš da se ovde mnogo toga može naučiti od iskusnih trenera? Pa da. Inače, košarku igraš i u slobodno vreme? Pa da, i slobodno vreme nekad kad imam. Onako, kad nemam nikakve obaveze, da dođem i doko. S obzirom da voliš ovaj sport, da li ćeš nastaviti da se baviš njim i dalje? Pa, vjerovatno.